Ko bi od nas odbio 5000 maraka? Ne znam, ja bi to podijelila ko Izetbegović sirotinji pola, samo sebi 100 maraka ostavila. Ja kažem Salijovim ljudima, nije danas lako živjeti. Nije, pa i ako se ne radi, majkom mu jebem, pa tražit ćemo posao, pa ćemo tu našu djecu izdržavati. A jok, čim riječ, ona kaput prekora mene, on kaput prekora mene. Ali većina žena će vas danas osuditi, reći će, ako ste vi trpile i radile, ne moramo mi. Pa tako meni kažu moje šćeri, moje snaje. Jel de? Sve mi tako kažu. Majka, ako si trpila, mi neće. I šta im ti kažeš na to? Pa šta ću samo gledam u nja, vičem da smanite. Ali one su, Boga mi, pametnije od mene. Jel. Da ne bi one potvorile. I sad ja znam, pas une svije sodra, da one neće, one samo mogu pas. Une svije sa korakiju pije i puše. Nema, sve to puše i pije. Bježi bolan, bježi tamo. Lako je bilo dosta ljudna goji djecu. Lako. Moramo mi pričati šta hoćemo. Sam. Kažeš, sedmero rodila sama bez doktora? Nikad doktor otišao nijesam, vjeruj mi. Sedmero ih rodila. Ovdje sve? Sve ovdje, imali smo staru kuću, dvoje sam ovdje rodila. I to sam i rađala za ovcama, snijeg pada po cijeli dan. Pa droga, zlata. Kad sam svoju tunju rađala cijeli dan, snijeg padao, jako do ovaca bila, nisam se smjela vratiti kući. Ej, trebaš doći, amo na majstora. Imamo svekar. Gdje su ovce? Ovce su bile preče, vek život bola. Šta koga brigaš, što ti trudna, što treba se porodiš? Ja. A tiđu sam počela rađati, snijeg pao do grla, odvela ovce gori u onu ogradu i metla im. I Sali otišao na posao, ja sam nju rađala dok su mi djeca iz škole došla. Kad su došli iz škole, došli ovce, mi došla ovdje i rodila. A pošto bi danas to djece, žene? A, i nijesam se nikad brinula da li ću i roditi, da li će biti. Ja mislim da su žene sad kad ovo čuju šokirane. Ma riječ, one sve laže majku joj jebe. Svaka je sad mora imati po dva doktora da je vodi. Ma nija doktor pregleda, nije se ni poudale. Veli su vam ispravne. Ja sam se udala. Nikad me muški prs nije ovako dopatio. Oh, da je dosad momak ovako curu upatio, rekli bena je kurva. Dosad se je za rubac kolala. Sad se kola u sobi. Dođe i on spava. I s njom vezu čini 100 godini. Onda se radi. I gdje će ona drugoga bolje? Sali, kako vam nalazimo se, da kažemo, za gledatelje u naselju Šabići? Kaže, Zlatka, nema vas puno. Ne. Četvero, petero, stalni. Jeste vi tokom cijele godine ovdje ili samo ljeti? Vas da smo vas. Nikako. I zimi i ljeti. I zimi i ljeti. Ali nisu sad, kažu, zime opasne ko što su nekad bile. Drva. Sve to sve za zimu. Zet mi je dao... Sve za zimu. Iz Amerike je bolan 1500 maraka za drva i dovukao mi iskonjica odala čovjek. Zet iz Amerike je poslao 1500 maraka za drva. Uplatio mu 1500 maraka i dovukao mi ova drva iz Amerike. Pa zato ti možeš biti zadovoljna. Pa ja Zetovi šalju. Pa ja sam sebi obezbijedila eure za kad umrem. Eure? Neću marke. Čuj eure. Onaj dolare. Ja sam skupila dolare, dali su mi da platim za sve dolare. I hoću da platim dolarima kad umre. Pa zato si ti zadovoljna. Neću da budem sirotinja. Pa sad je meni jasno. Pa ja kako? Dolari, euri, marke, sve se sastalo. Djeca daju, što se tiče male, ovo tu da je njezin, nije šćeri. Ja sam zadovoljna, ali ja neću bola, nisam ja pljačkar. Nisi pljačkar? Nisam, Boga mi, kad mi djeca dođu, one bi meni dale koliko ja hoću, ali ja kažem, ja imam. Oni meni kod ti dolara dadu, ja skupim kad oni dođe, ja njima njih opet dade. Što opet će? Vratiš, jel? Ja sad im neću vratiti, skupila sam jednu babaku da platim svoje onaj kad umre. Ne pričaj, Bona, koliko imaš para, opljačka će vas ko? Ko će me opljačka, sam gotovo umrla. Nije ove lopove briga koliko ti godina imaš. Njih samo pare zanimaju. Znam. Pa ja. Ma šta će od nas, samo nas baci u grudu i ništa više. U mene je penzija koliko svega svijeta. Da mi je barem 1000. Odakle ti u tim godinama tolika volja za životom, toliko veselje, tolika radost, tolika nekako snaga da ti radiš, šališ se, pričaš se? Pa jakako, pa nisam ja nikad mogla... A toliko tereta prebasla preko leđa? Ma ja sam znala bolan donijet po 30 bremena odgar iznjiva sijena na klanicu na sebi. Hej! I opet se nisam potužila da mi je težak život. Brža si od mene, sigurno. Bezbeli da sam. Bezbelj, ali liječim se, jeb ga i kupujem one maze.
Dolaze mi oto da žepče. Ozbiljno? Oguliše me sa tije mazama. Jesu Boga mi neki dan mi je došao tri, ja mislim da sam došao od nove godine dala 500 maraka. Pa kakve su to maze? Za noge nešto, jel? Evo, vidjet ću, iznijet ću ti. Maži? To su njemačke. Pa pomaže ili bar šta? Njemačke? Kako ne pomaže, bježi, ne bi mogla ni spavat da mi nije. Jel? Ima mi praške, jebi ga, moram i kupovat, znaš kako. Ali ne idem doktoru. Doktoru ne idem i tačka. I ne treba mi kad ne zna ništa. Nije valjda. Ma dođe ovdje, Boga mi ne zna ništa, više bolji sam ja doktor. Ja sam svoju djecu liječila, nikada i doktoru nisam nosila. Sama sve? Sama, Boga mi, ako mi je vatru dobila skil, dala sam vatru i ako je sve na svijetu, svijet sam i nikada i doktoru nisam gotovo odnijela. Nikad nije. Sad žene, nije se ni rodila u njoj, ga gleda kako je, ali... Ko tebe je Zlatka, što na umu, to na drumu. Pa ja kako? Pravedna? Vaza mi je tako bilo. Pa svi umovi mozali Sarajeva, rekli da lažu. To bi narod Sarajeva postao laži, bila sve što to laži. Što bona? Sve to laže i malo i veliko. Pa evo ja došao, nisam ti ništa slagu. Pa more bi da jesi. Što? A nijesi me ni pitala, nisam te ni pitala onaj to. A ovo bolan, sve ima Boga mi. Sve ima, evo imaju auta, imaju zemlju, aha, imaju kuće, ima, ali vaza se kuka, ne ima se. Nema se. Vaza. Kriva država, kriva Zlatka, krivi sva, ali svi krivi. Ma šta su imali bolan kad sam se udala Šabiću, Šabićem, nijedno auto nije bilo. Sad ima stotina. Jel da? Sad ima 300 ljudi, 200 ljudi iz Šabića koji fakultete završilo. Šta ti hoćeš? I danas vazda nema. Do sad ljudi nisu imali ni ruča, nisu kukali. On je sa zemlje svoje živio, jebi ga šta imao da imao. Veli se je Tito brinao da mu da, jel da ruča. Gradi pa ima. Jest. I tako ako i bilo. Ako ne zasučeš u kave, nećeš. Ja kako? Mogao si spavat, gdje si god stio, nije se bojao nikoga. A danas svi kukaju, nema se, ne radi, nigdje. No. A imaju i auta i kuće i da ti vidiš sve to, sve to u kućama uređeno, kakav grad. Jel da? Žene gone, ja sam dobar namjećaj digla i ovdje ti nemaš, ona te je nacirala, morao se dignu kredit i dobuću namjećaj, neko leža ti se ubiji. To je tako danas. Hoće se danas moda. Moda? A, ja. Ti nisi nikad modu pratila? Mene moda nije interesovala, mene je samo rad interesovao. Vazda. I djecu sam svoju gonila da rade dok su bile kod mene. Vjeruj dok sam djecu školovala. Bile su mi urasnice. Moram da su mi u jednom dijelu završile školu. Završile školu. A sad? Pa ne mene kad one dođu, one voze torba po 10. Neće bi heptu dana, ona vuče torbu, vaza neku. Šta će joj torba? Samo su torbu cigani vozile bola. Dobra si, Boga mi dobra. U ovoj zemlji nema niko bolan da bi kaže da bi podijelio. Sva kaže ne ima mi, trebamo. Ovo treba malj pa zać pa sve u glavu. Pobio maljem ovu bandu po glavu. Neće niko da radi, hoće da ima. Niko neće da radi. Slabo se ovo radi. U mene je sali, znam, ušu mi radi, otiđi ujutru, dođi uveče, gazi snijeg iz Ledića do grla. Nije imao kola, iz Ledića je dolazio pješe. Pošto bi danas njegovi sinovi ili neko, ne bi nijedan ne bi, svak hoće kola. Kaže Hera, bole ga krsta, kako neće bi Hera prodao u istu ukolima. Ne umiju sad ljudi ni oda, ni žene ni ljudi, svaka klecava u sulja što dođe. Samo sam jednu vidla ispravnu, evo ovdje u kafanu što je... Svaka je herava. Klecava, šta svaka znači klecava? Rama je bolan. Vazda. Djeće kad su ukolim, šta radi samo, isjeda guzit u ukolima i dođe tamo i napostoji ljude za jebala. Ručka, hrenovkice, ma ja kako, pomfrit. Ja i zobe, a meni je to čudo zobanje onaj. Pa huljice. Slabo sam ja sutijen, ja sam stara, ali ja slatko ne volim. Ništa, jel da dok onu krompirušu ne napraviš? Ja napravim, Boga mi. Kukuruzu sa mlijekom. Ja s maslom sve. S maslom. Ja i kukuruzu, ja kad puru svarim, ja kad nju zamastim, dedo kusa, maslo sve s kašikom. Ja mlijeko ne masim uljem, sve ja i sada s maslom radim. Neću ti slaga, ja imam i sada 15 kila masla. Kupila sam sve. Salih moj, je li ona ovakva bila koji cura, i kad je bila cura? Jeste. Pa kako je? Pa ne znam, smunta. Eto, oni
Da ti kažem, prevarila se, sam sam ja bio, nije sam ja imao braće. E pa, ja? U moje svekrve i onda li ona polećela bi vas, sama ću biti. Nema ih puno? Nema ih. Aha. Jel da? Ali je nagrabusila. Imala sam ja komšiju. Šta bilo... kaže, mislila je da će Hajrova Talija nagrabusila? Nije, nije sam, baza sam sama bila, nije me niko izijetio. Aha. U njegove majke 9 djece umrlo. Samo on ostoji muška. Onaj, kad sam ja došla i to. Ja sela kad se braća dijele bolonju nas gore, dok sam ja bila, vaza se biju. Moj babo nije ništa drugo radio, vaza išao i dijelio ih. Ništa je on podijel danas kroz reptu ponovo. Pa sve tako ponovo. Oni kaže više si jamio, ovi ni više si jamio. Šta će jam kad nema? A gdje je bilo 4-5. I to opet je jedan sam jebika kako god. Kad je jedan sam koliko god. Lakše je. Dosta, dosta, dosta. To. Babo mu imao 4 brata. S koliko godina si se udala? Od 25, to je do sad bilo. Ozbiljno? Jo, jo. A ti si zakasnila još? Da sam bila manita, našla bi manita čovjeka. Ko što one danas kupe, ja im ne brinu da mi krave s ulice izđeraju. Njihove muževe, jel? Pa je, samo, krave da s ulice samo pijane, samo dobro zna da upiti i lokati, ništa više. Šta je tebi? Piješ ti? Ne pijem. Ne piješ bogati? Ne pijem bogati. Stio i on popi kad sam ja došla. Jesi li uvijek takva oštra i pravedna bila dok si još bila cura ili je to tebe život tako malo? Ja dok sam cura bila, ja sam bila ispred naše omladine blagajnik i tada. Blagajnik? Blagajnik, mi smo kupili tu našu. Od tebe te pare hoće izgleda baš. Ja volim dobro pare. Voliš dobro pare? Dobro, ali nema da ima. Dobro bi, da sam mjesto Ibra berla, ja bi nja dobro bavila. Jel ne? Znaš šta sam mu rekla? Rekao, nikad ništa nijesam ukrala. Vjeruj mi, bro, nikad u životu, to dobro znaš, on je moj komšija iz Lukavca. A sad bi ukrala kad bi mogla državne pare sve. Kaže on, šta bi ti Zlatkaš njega radila? Samo sirotinju zomnula i da ih mi podijeli. Ne bi sebi ostavila ni malo. Bil ti to Zlatkaš, bi Allaha mi to uradila. A ne bi rekla sam baš da nemam kakije para. Ja se ne bi zgolacala. Ko što su one ovako i gozgar gola, kad bi ti sad meni dovukao kamion para, rekao Zlatka, evo ti samo ovo obuci, ja bih rekla, hvala ti sine, meni to ne treba. Ne moraš se skinuti, ali kupiš sebi jednu kuću, dvije kuće, tri... Pa što će mi bolan? Evo imam soba, jebati, vidjet ćeš, ima soba, ali nema niko u nja da ulazi. Što će mi? Meni sad samo treba soba koliko jedan kauč. I da je toplija, da manje drva loži. I ništa mi više ne treba. Što će mi sobe? Što će mi bogatstvo? Umrijet ćemo mi svi, ono će ostati. A ko će ga naslijedi Bog? Pa što onda svi toliko žude za tim parama, za tim stanovima, kućama, vilama? Pa vidiš da se u nja šeitan uvuk, on iblis. Pa i malo, on je sebi pravio spomenik 5 godina dok je napravio. Sad kaže, hoću dobre nišane, ne moraju se čovjeku ni nišani udari. Što mu se moraju udara? Nijesu i do sad nimali. Ja sam bila u Lukavcu, koji je udarao? Udarila i nekad oni stari kad su pomrli, neki bogataši s onim turbanima, eno su im sad popali. Niko ih neće ni da diže. A sad hoće sve nišane, napravilo se nišane koli kuće, ko da je to bolj. Tamo ćemo mi svi polaga račune. Svi. Da se ja ne bojim toga i... Niko ne razmišlja o tim računima. Pa bezbrdo. Daj mi sad. Pa jakako, daj ti meni, a ti umri od glada. A kako ono me... U selu, mi smo, 10 nas ima u selu. Ja imam sve i najlasa, oni svi glavni leže, djeca glavni. A, treba i nja na hrani. I dati im nek jedu. Pa ko zna kud ko. Ja se sa Salijom zaprkam, vidiš, ja ticama namjestila. One dolaze, nalila im vode i metla im ljeba, pa me pitaju, što si ovo Zlatka uradila? Rekao, ne valila i tice glavne, nek si one najdu. Rekao, Saliju, kad je štjela pa ti ima umri, bilo je se u dženetu, sve je se bilo da samo dođe i da legne. Ona čovjeku rekla, donesi mi bogati, samo da ti se nahranim, ja ću večeras umri, rekao, i ostala živa. Pa joj se čudila, rekao, ženeta, hurije moja, pa ti ima, tebi je dobro mjesto bilo. Ali si ga pokvarila što si nahranila tice, kaže, ja sam nahranila tice, pa nek živim kako hoću. E to, ali nismo mi ti, nismo mi ti. Mi, ja ako imam, ja tebi još otimam jedno tvoju sirotinu. Pa bezbili. Pa vidiš šta su ljudi radili. Samo nama naše nije sotel, jebila, mi smo se vratili na naše. Nama je sloboda bila. I veliš, kod cura si bila blagajnik? Jesam, Boga mi.
predvodila, glavna bila? Mi omladina u Lukavcu, ali nisu oni imali. Mi smo imali u Lukavcu, mi smo plaćali tu neku članarinu. Aha. Kad sam ja bila u Lukavcu, to neku omladinsku članarinu i to. Pa nas je bilo gori stotinu u Lukavcu i cura, a toliko ima maka. Drugo je ovdje selo, ja kad sam došla, 7 kuća bilo. Ovdje? Ja, sad ima 40. Do rata je bilo 7-8 kuća, a sad ima 40, vidiš da svaku stranu su napravili. I sve kaže, ne ima. Kako ne ima? Kuće kapaju svaki dan. Ima, ali je narod gladan. Mi smo pokvareni smo mi svakako. Jesmo bogami, mi smo narod pokvareni. Nismo mi nikako ko ljudi. Niko, ni Srbi, ni Hrvati, ni Muslimani, nije niko kako treba. Jel da? Svaki je gladan. Gladan je svak. Ni stida, ni srama. Ma nema, ne da... Pa, ni morala. Nema nikakav bolan, pa vidiš ti da i ovi Romi nemaju nikakve prave, nikad ni u kakvoj državi. Pa zašto njima ne daju pravo? Nek se ljudi školuju, nek imaju. I u njas su djeca koji u nas. Nas je Bog svi ustvorio svi jednako. Svi smo isti. Svi do 14. godine, od 14. godine ljudi, tebe tvoja majka prevodi za sobom, mene moja, njega, njegova i tako. I to, bježi bolan. Ima i prima, dosta ima, ali ovo se ne piše dobro. Ljutio te Salih ovako kad? Nikad se u životu nije naljutio, niti je meni rekao Bona Zlatka da sam ja tebi kuću dala. Nikad u životu. Pa što se ljuti kad ja znam prebrodi kuću ko bolje ovih načelnika i jedan. Da su me metli barem za načelnika, vodila bi, davala bi ovoj sirotinji. I on je uvijek... Igro kako ti sviraš. Nije on igro, ni danas on neće već kako ono. Ozbiljno. Znači samo, to je samo pred nama malo. Čuješ, ja sam starija od njega 4 godine. Ozbiljno? Jo. Čuj to. Ja, 4 godine. Pa kako to starija 4 godine? U tom vaktu obično su bili muškarci stariji. Pa jebi ga, on se mlado ženio, nije mu imao ko brsti da lomi kravama. Ja? Ja i nije mu imao ko da čuva kravi, ono što imao. I hajde Zlatka. Pa on mene je doveo, znao da sam ja dobar radnik, da sam bolja od njega sviju. I jesi ti znala da on 4 godine mlađi, kad se udala? Ma nijesam, Boga mi. Nijes... Ali znala sam da je dijete bio, bježi. I opet ošla za njega? Pa ja kako, mislila da muš je odgulio, ali nijesam. Odgulio je on meni. Je to. Joj, mislila si, jel? Odgulit ću ga, ogulio on meni. Ja sam suzala us. Uh-huh. Ja sam vazda bila sposobna da sebe mogu izdržavati. Vazda. I nisam ni gledala da me drugi izdržava. I nisi ni takvog muža tražila, jel? Pa što će? Što kažu da budeš njemu na grbači. Ma nije ono da bude se... normalan, da si tačno, možeš sjetiti. Imali smo mi djece kafu, petero, koliko nije sam bio zaposlen. Nije, Boga mi, on je radio, bio zemljoradnik. I onda je otišao mu na posao, čim je otišao mu na posao, onda je krenulo sve, jebi ga, dobro kako hoće. Kad se zaposlio? Tačno, djeca su imala povišta, su štjela, djeca su imalo pravo. A kako ste tad živjeli? Nije radio on, dobro, petero djece? Imali smo hajvan. Držali hajvan, pa prodaj, pa kupi pa nešto tačno, i tako. Prodaj ovce, prodaj janjce, prodaj telad, prodaj to. Ali smo imali mlijeko. Imali smo mlijeko što je najglavnije, imao si sir, kajmak. Maslo, sve si imao, nije trebao, imao si meso, imao si sve jedino kavu i šeću što si morao kupiti. A nije se to puno ni trošio. Trošila se tada cikurija. Cikurija? Onaka, pa ja ona kava. Znam. Ja bi ja sad, to pijem sad. Ja bi to voljela da vidim. Ja bi to voljela da imam. Ozbiljno. Ja to pijem. E, drugi put kad budem dolazi ovdje, Maksu ću ti donijeti pakovanje cikurije. Donesi mi, ja njemu kažem, imam pritisak opasa. Aha. Pa ja ovu kavu slabo smijem piti. Onaj, pa njemu, samo ja sebi pojedan pildan, a Saliju iznesem. Sali je u mene gospodin, ja sam stara i nijesam ni zdrava. On spava po cijelu noć, opet ujutru ustane i čeka čaj da mu dođe na sto, da mu dođe kahva na sto, da mu dođe ručak na sto. On se i ne podiže, samo gleda u peć kad će bi gotovo. I to. On kad ne bi imao jes, on bi mene išćerao. Jo, bi Boga mi. Nije valjda tako. Jok, ne bi... Ali čovjek bi rekao miran. Miran je on samo kad je dobro sit. Svaki je miran kad je sit, kad nije gladan. Jel de? Da ga nisam najela i napila, Boga mi bilo bi svega. Svašta. Nije, danas su ljudi dobri i predobri. Aha. Koliko nja dođe s posla, ne nađe ni ručka. Šta kaže Sali?
kad je sit nahranjen, dobar je, miran je, ko hljepka, odličan, jel? Ako je gladan, bježi. Ma pusti, to je njezna taktika, bura. Ma Boga mi, ja slušam ko LPS skat. Ali nije tebi bilo lako s njom, vjerujem ja. Ko? A, jel da? Ma ne doti, Boga. Nije bilo lako, jel da? Boga mi ona oštra, šefica prava. Ma zafrkana. Zafrkana, jel da? Nije to Bog da je ona neki u nekoj firmi šef. Pježi, Boga, kakšne, nema to ne. Ko to bi sve išao kopalo? Ne bi to zišao. Ja bi najviše sirotinju gledala. Ma ju, ti bi samo gledala sirotinju. Od velikana otimala. Pa i za sirotinju kažu nek malo radi. U redu, ko je bolestan, ko je nemoćan, star. Pa evo kaže ova sirotinja neće niđe da radi, a jel to istina? A kažu. Pa evo kažu, pa ustanu, kaže, kažu i ove moje šćeri da ta sirotinja neće radi nikad. Ja. A jel to istina? Pa kažu. Pa jebi ga, ko je naučio da bude siromak i prošak, on hoće da bude prošak i gotovo. I pa što bi mu ti onda davala? Ma ne znam. Nek zapne, nek posije krompira, luka. Tačno, tačno. Ne treba davati sirotinje, ni vitre, haram je. Onaj... Šta kažeš? Ne mere svak ni posije. Jel? Što? Znaš ti koliko mene moja njiva košta? Ja. Ove me godine koštala 510 maraka. Sve sam ja tu izračunala na... Kako buna, zašto stolike pare? Dala sam za kumpire preko 100 maraka, kupila, moji ne valja ispod, ali nisu mi valjali. Ja. Pa sam dala za đubre 250 maraka, pa sam dala za oranje preko 100 maraka, pa sam dala za brazdanje 60 maraka, pa sam dala za ogrtanje 40 maraka. Sve sam ja to izračunala. Pa zar to nije prije bilo sve džaba? I đubre, i krompir, i frezanje, i oranje, sve, i sve. Sad si sve platila. Sad sam sve platila. Sve. Pa zar ti se isplati? Ma isplati meni. Opet. Ja ne studija njive da jedem krompire. Uj sa svoje. Da mi reci na kraju, imate li ovdje malo s kim da sjednete, da popričate, ma da nas razgovorite? Ma imamo mene svaki dan, vidiš Španjola. Samo nema, danas su otišli vikendaši. Aha. Ali kad dođu vikendaši, ima još jedan dođu komšija. Da čuju koju pametnu, jel? Pa valjda da je, ja i nagonim ulaš, pa oni zato i dolaze, znadu da lažu. Šta ovo, bosa? Ne smeta ti, ja? Kanjala sam podne i zato ja ne mogu da se obuvam, sad ću je kindija. Ne mogu, nije sam dobro ni u rukama još, ali opet radim. Volim na njivi uvijek ručak pravi. Jel? Volim Boga mi. Više na njivi voliš rati? Više na njivi volim radi, uvijek pravi ručak. Mrsko mi je više i ručak pravi. Pa nije valjda dosadlo, jel? Ma kako nije. Čitav život kuhaj, peri, čisti. Tačno, tačno. Ne ima dvije kačke i porciju, šerpu jednu i ne ima više kakav pranje. Ono, žene kad dođu, one ostavljaju suda po punovu. Još ja nemam već mašine. Ozbiljno. Nemam, Boga mi. Ručno periš? Ručno im pere maljine. I sad. U 83. godini. I ima veš mašina i ne da mi odudarim i neću. Imaš veš mašinu, a ne koristiš? Neću. Pa što? Što će mi veš mašina kad imam svoje ruke? Ja skuplja, Aljina, kad bi ja skupila veš mašinu s nas? Kada? Nisi oblaš svaki dan, nisam budala kone. Samo razapira kožu i zato ne valjaju bolje. Zguliše kožu tuširajući se, ima ba, već šta kremama, radim, samo se... Samo se maže kremama i kupa i kad ostari ne mereš um pogleda, 100 graški na njemu isto majmu. Name još nije nikad bakan došao ni garalo u životu. Nikad, nikad u životu to nije došao. Nikad ona. Prekrivač jesa, a što se tiče to, nikad. I veliš mašina stoji, a ti ručno periš. Ja to ne dam u kuću nije nikako, ne dam, hoću sve da mi je staro. Ne dam ni kreveta da izbacim, ali eno mi je šeće izbaci, unio mi kauče. Oće mi tvrdi bolan ko kamen. Kaže, lezi na njima, imam ja dužu oču, reku da spaneš njih da slomim nogu. A, koliko je ona žena palo s kauča i slomila nogu. E, draga Zlatka. Ako nije istina, to reci lažeš. To upita cijeloga svijeta, ali tako. Tako u mene. A i sad mi je kuća otvorena. Evo, nema se niđe noći, niđe. A u mene nisam nekad dođe 23 mađa leža. Imam haljine, imam kreveta, imam sobe, imam sve. I bujrum, vazda sam rekao, ako god izbija da nema gdje noći, bujrum u mene ima noći. Jel da? Kažu mi, snaj, tebe treba objesiti.
Pa u vas ne dolazi ni vaš rod, a ne da vam dođe neko drugi. U mene su znali ljudi izljute, pao kanon i dobar snijeg pao. Naleglo i 15 je bile vode, došli, dogazili snijeg, nemaju kud dalje. Svi su kod mene došli, ja sam je svi osušila i dala im je večeru i ručak i ovdje su od mene otišli. Svi. I veliš, dosadilo ti više i kuhati. Hoće li kod tebe biti na kraju Salih, Eneti pekari? Neće, evo ima hotel, nije nikad došao ni da popije kavu. Jel? Došla mi je šćeri, došlo je 11. neki dan iz Amerike. I oni vode došli, ja stvarno sve pribavila, kaže, Tunja, majko, nećemo, ja idemo u Raza na kavu, Raza će se nate na ljuti. Mi smo došli, što? Kaže, pošto nismo ni pobirili, pa morate li vi tamo u kafanu? A, ako vam se ide, hajte. I otišu se u kafanu i popili kavu, ja nisam nikad tu još ni pobirila. Što će mi još, ja mogu sebi naći koji Raza, baš me briga. Zapečem u peći piletinu, skuvam picu, svarim čorbu. Kalju, ma šta ja hoću sebi, pravim i gotovo. Za tebe se ne sekiramo onda, Sanjo, ovako? Ma nema problema. A, nema problema, jel da? Niti se ne sekiraš sve dok ona može. Uopšte se ne sekira. Viš ti, deda, kako ja njega ranim. Uopšte se ne sekira. Šta kaže, uopšte se ne sekira. Tačno, on se ne sekira. Ni za šta? Ni za šta. Ja kažem, on mene ružište, a vijesti slušam, njega ne interesuje to. Jel da? Što će ti on to? On će ovako žive 100 godina. Pa... Ja mislim da hoće, ali Boga mi neće, bilo ga je zabojilo skoro. Jel? Prostata ga je bila, bio je pao, ne znam, ali sam ga izliječila za sad. On je bio sa šlagirom. Za sad za ga izliječila? Za sad sam ga izliječila. Kako? Fino. Razu zomla, mi ga prevrtale, u mene sve ovdje u ruku, bile gute skočile njega prevrćući. Nije sam mogla. I zomnuli šteća da hitno zove i da izađe. Oni rekao, 4 čovjeka povedi babati da iznesu, ne mogu ga pre 4 čovjeka. Kad sam ja njemu onoga sirćeta, 3 bokala je on popio, on je klosat ustoji i zdrav. 3 bokala. A on je valjda imao i srčani napad. Kad su doktori došli, kažu, Brkću, ti se zdravi, mi te nećemo voziti hitno, što ćeš? Samo ćemo ti dati jednu injekciju i tako je bilo. I evo ga, Kodrijen. Kodrijen. Jel da? Je. A veliš, ne voli motiku i neće motiku? Ne trebamo motika. Ne treba. On ne maraš njom radi, hoću da ostanem bez njega ako i ove. U nas je selo puno hudovica bolo. Svi su ljudi pomrli. Samo su one ostale. I vas da i zajebajem kure, sve ljude ukopaste tamo, ostadu ste sve. Boga. Neka tebi Saliha, jel pa kako god. Nek je meni Sali živ i zdravo, da Bog da hoćemo zajedno umri. I da ne panemo nikom na ruke. Teško nama ako panemo. Ko će nas prevrta bola? Dedo je težak, njega ne mere petero kila. Ja da ne bio, bježi tamo. Ona je, be nas otrovat. Boga mi Sali, rekao bi čovjek, ona je ovaj, opasna, oštra, ali Boga mi evo i pravedna. Znaš šta, advokat. Advokat pravi, jel da? Šteta što ja, ali rekla mi je žena ovdje, kovog on je žena, onaj sudija. Kaže, prvo se Zlatka uči 3 mjeseca laž. Kako ćeš laga? Pa onda, kaže, za advokata da završiš. Rekao, pa onda, mi znamo, svi laga, ne treba. Ne treba mučiti. Imamo to stečeno. Ma ja rekao, ne boj se ti, sad se laž uče kad rodi. Jel ne? Je, ma kako? Dobro. Nema više istine tije ljudi. Tačno. Šta ti misliš da ima, jel? Pa Boga mi teško. Teško, ja tebi kažem, mi oni koji se bubaju, nisu ni oni. Jel da? Iskreni, ni pošteni, puno. Što kažu, ja sam pošten. Ma ja a? Sam sve ovo, ali on nije nikakav. Jebo ti, pusti. Ti najviše lažu. Hvala vam na razgovoru i da mi budete uvijek tako veseli i zdravi.